U novom izdanju emisije Pitam za druga voditelj Stefan Milošević Panda i Stefan Kandić-Kendi ugostili su bivšu učesnicu Elite Draganu Spasojević i novinare Gorana Todorovića i Milana Popovića. Dragana se ovom prilikom osvrnula na muvanje Maje Marinković i Jasmina Dučić, te je dala svoj sud. Deluje mi kao da Maja čeka nekog ili se nada nekome. Ona se fizički svidela Asminu, ali on je itekako ušao namazano i smisleno. On se tripuje da vodi igru i da je glavni dasa. Nametnu se, meni je fascinantno što oni njega smatraju bitnom karikom u realitiju. Mislim da njoj ne bi bio problem da joj se toliko svideo. Njeno učešće ove godine mi se ne sviđa, rekla je Dragana. Njoj to može biti jedino ako bude imala nedostatak pažnje. Ja Maju privatno poznajem i družile smo se. Ona je jedan dobar drug i lik, ali nije za devojke, rekao je Milan. Maju novac ne interesuje, rekla je Dragana. Znam osobe na koje možete da uperite prstom, ali na Maju ne možete. Maja ne radi za lovu. Ona sve što radi, radi iz strasti, rekao je Goran. Da li mislite da može da se pomiri s Janjušem, pitao je Panda. Oni su ozbiljni reality igrači, tu nema i ničega. Samo da se završi priča malo. Ja sam bila u četvorci kad je bila njihova patologija. Ovo sad ne, nema ni vatrice, rekla je Dragana.